Nadam se neće biti magle kao pre 2 dana, ali nikad se ne zna šta je ovo, kičko, brane, ptice, vrane nas obavještavaju kao biće magle, a vidjet ćemo. Malo sunca za razliku od prethodnih dana. Autopišti, kaže, rizik od leda. Ni ne radi
bezbedno stignemo, međutim ovog puta nije niko hteo da me pretekne, tako da sam ja morao da budem taj prvi koji je vozio kroz maglu iza mene, svi ostali, ja sam očekivao da će biti neki trčan kurojeb da me pretekne pa da ja njega pratim, međutim nije. Viš ovog puta imamo tog ispred nekoga, nije bitno. Još druge stvari kad su vlažni uslovi i približiš se nekome, onda ti upravljaš opet šajbno odmah. A to držim distancu što veću mogu, da mi ne prljaš opet šajbe. Snijam kamerom da ne bude ono kao prljavaš opet šajbe. To ti je to, evo viš, ovi svi lagano voze, znači da vjerojatno gore neka magla na brdašcetu. A da obično bude u dolini, ali očekujem da nema gužve, jebi ga, ono, kapiram da su svi još uvijek, ono, kao, pod utjecajem nove godine, neradni dan, jebi ga, ono, kao, kapiram. Volim da putujem kad su takve okolnosti, jebi ga, manje automobila, manje gužve, lakše se vozi. A evo, prljao me. Novogodišnju rezoluciju, kako kažu to, ono kao, šta ćeš da promeniš ili radiš u novoj godini. Ja imam jedan vrlo prosto zahtev od sebe, znači da smanjim konzumiranje alkohola i hrane, drugi večeva da smršam, pošto sam se toliko ugojio zadnjih mjeseci, tako da je vreme da malo se dovedemo u red. A evo ga, Jan mi se nalepio iza, taman da usporim da me pretekne ovdje, može, ajde.
to, gas, to, brate. Tako. Evo ga, nekim ljudima se žuri kapterem je to. Možda ide na aerodrom, jevi ga. Uglavnom mi je fora, jevi ga, žena mu se porađa u kolima, jevi ga, i zato žuri. Nije, ljudi vole voziti brzo, samo zato što mogu, jevi ga. Pogotovo ako te ekonomika ne zanima koliko šta troši, jevi ga, imaš dobar moćan auto, kapiram, jevi ga. Izađeš na autoput, vičeš 130, jevi ga, stigneš 10 minuta ranije nego mi drugi, to je dobro. Onda ti treba, onda istršiš ti 10 minuta dok naćiš parking i jevi ga, a na kraju na istom dođe sve. Šale se, bre, vole bilo šta ko radi, bre. Dok god mene ne dira niko, jevi ga, ono, vozi, radi, šta ćeš, lomi, krši. Ubi se, šta god hoćeš. Nemoj mene da ubiješ. To je samo najbitnije. Gotovo kad ti auto kaže, kao, rizik od leda, kako rizik od leda, evo te, ova aplikacija kaže kao da je 7 stepeni, evo. Evo me zezati. A evo ljudi, pero automobila. Dobro, nema magle, to je najbitnije, znači super cool. Ja mnogo volim više vozim ovakvim putevima, levo desne krivine, malo prirodu vidiš, ne znam šta ono, nego tako autoput. Mislim, autoput je super kada je ono vreme bitno i što manje da se cimate, naravno, ali ovako je dosadno, brate. Autopute voziti je krajnje dosadno, ja. Mislim, super je verovatno s vozačima, ali vozačima, ono, kapiram što hoće da naprave sva ta nova vozila da budu, da sama voze, da se upozoravaju, sve živo. Na kraju će izbaciti vozača više, vozač neće biti, vozaču će biti zabranjeno da vozi, moći ćeš samo da se voziš, imat ćeš vozilo koje tebe vozi. Tu se gubi draž cijela te priče, po meni. Ali ovako gledajući kao sad da imate nešto da vas odveze od tačke A do tačku B, ima smisla. Ako ste vi sad pijani kod dupe, jebi ga, i uđete u vaše vozilo i vozilo kaže, ej, ti si pijan, ja preuzimam kontrolu i vozite vozilo lagano do kuće, super, to ima smisla, jebi ga, naravno. Dokle god ta, da kažem, kompjuteri i algoritmi rade posao, ja sam in. Ali ima verovatno nekih okolnosti, jevi ga, gde bi vi htjeli da preuzmete volan, jevi ga, jer vidite da kompjuter ludi malo. Gledao sam dosta tih videa s tom Teslom i ovo, ono, kompjuter još uvijek nije stigao dotle da može da radi sve umjesto nas. Roboti još uvijek ne mogu da rade sve umjesto nas. Ne znam da li će to ikad i da bude, ali tome se teži. Sve jedno, kao, volim modernizaciju, volim tehnologiju, volim sve, ali volim, brate, i ljude, evo, opa, šinterom, dobre. To je verovatno pas od ovih što hodaju, skonto idem ja s njima u provod. Zato kažem, magla, pas iskoči, ovo, ono, dete, ne daj Bože, ono, znaš, ti kad voziš tako ko budala, koje su tvoje šanse, brate? Uzdaš se u kočnicu, ovo, ono, a ginu ljudi, bre, i na 20 km i na 30 km sat, tako da smanjite šarane. Pođi ranije, bre, 10 minuta, jebo, pas. Imaš taj mobilni, dođi ranije, trkaj po mobilnom dok ne treba nešto, dok čekaš nekoga, nema razloga da, ono, sve bude u minut, jebo. Ovdje nas pozdravlja magla opet. Dobro, to je moj stav. Zato verovatno što se oslupa odmah s 18 godina, odmah u početku, znaš, kad su bili klinci
I čim je Ortek dobio dozvolu, odmah smo se slupali istog tog dana, iste večeri. On je vozio do Duša, ali slupali smo se. Ali valjda nas je Bog odmah kao svi preživjeli, Bogu hvala, nikom ništa nije bilo, malo modrica, auto total naravno, ali to nas je Bog ono upozorio, slušajte vi kao debilčići, kretenčići, kao ćete vi da živite ili šta ono. Evo dajem vam još jednu šansu, tako da sam ja prihvatio tu ponudu od Boga i onda sam smanjio šarara. Ne znam, jednostavno ono kao, vi sad ovde kad učestvujete u saobraćaju niste samo vi, razumiješ. Do sad imaju ovi što dolaze s druge strane, tako. Šta ko je taj koji dolazi i naspred tebe lud, šta ko ti on pređe u tvoju, da kažem, traku je, na tvoj deo puta. Znaš, ne zavisi samo od tebe, to ću kažem, možda mogu ja da budem čak i super i sve cool dovoljno da najđe budala s druge strane. Če moramo da vodimo računi o tome, da reagujemo. I naravno kad je klizavo, mokro, magla, to sve još ima neki drugi deo priče, jebi ga. Dobro, kuliranje je. Za sad je sve cool, malo magla, malo nije, ali who cares, jebi ga. Auto ide. Dajemo retrovizor, tamo iza mene magla. I tako, pustim muziku koju ja volim, ja vidim kao što vidite, uglavnom je to house muzika, stara, pošto ovo novo mi nije ni za šta, ima, ali on treba naći, a ovo staro što sam skupio u zadnjih 20-30 godina mi radi posao. Mislio sam kao dosadit će mi, znaš, to je sve kao, ipak malo elektronska muzika, ovo ne, nikad. Kad imate mnogo pesama, onda vam ne dosadi, pogotovo što stalno idu u tom miksu, znači nikad nije ono kao jedna za redom da budu uvek iste, nego je ono nasto drugačije i pomiksano je u DJ miksu, znači nema pauza između, evo sad je bila između dva miksa, ali meni to super. To je ceo for. Namlatim na taj USB MP3-ova, boli me ovo da li radi internet ili ne radi, da li ovo, da li ono. Imam ja to i na internetu sve. Imam ja svojih 7-8 radio stanica što sam stavio na internetu, otprilike radi nešto zadnjih 20 godina možda to radi pred sebe. Ne pravim pare od toga, nego mi je hobi ono kao, tako da nisam mnogo ulagao sada nešto sam tu truda i svega, ali ako gdje god imam internet mogu da slušam isto ovo, ali sad u automobilu kapiram onaj mali USB stick i sasvim dovoljan. Tako da ono, vozim i i on se setio, rekao, vidi, imaš i ovu kameru kao, koja je okej, skroz snima, što ne bi nju stavio kao taj dashcam, ono kao, po zonu da snimaš dok voziš, čisto staviš na YouTube ili negdje. Naručio sam ja i taj pravi dashcam, ono, kad mi stigne, nije preko, a za sad koristim taj DJI Osmo Action 4, znači, sasvim dobro slika, stabilizacija, sve. Taj dashcam neće biti možda toliko kvalitetan, ali neće morati stalno da ga vadim iz kola da mi neko ne ukrade, pošto to neće niko da ukrade. A ovaj DJI Osmo, on je ipak ono, 400 evrića, jevi ga, easy money što bi rekli, razbijem ti staklo, uzmem 400 evrića, prodam ga sutra na kupu, prodajem za 300 i eto, tako da ono, ne ostavljam stvari po kolima, osim ako nisu bezvredne za lopove. Uglavnom ovo naprave veću štetu što su slomili staklo ili nešto već trkanje vremena, dok popravite, dok nađete, zajebi, svega tu ima. Šta još? Mobilni ne koristim u kola. Mislim, koristim ga kao ono GPS na mapama, jebi ga. To uključim, ali ono da pričam nešto, boleće me kurate. Nemam ja nikakav biznis, nemam ništa što je
tako hitno da mora da se nešto javi, nešto uradi. Tako da ako baš neki treba pričam, ja stanem lepo fino, uzmem telefon i pričam. Pazi, imam i Bluetooth taj, ali me mrzi da razlači taj mikrofon koji treba da ide pozadi. Jer ako nije taj mikrofon tu u blizini negdje znaš, ako nije blizu ustima, ne čuje se, umlate ono, kogod da ima taj Bluetooth i u najnovim vozilima i svugde, dok god taj mikrofon nije negdje blizu vaših usta, jebi ga, taj zvuk nije zadovoljavajući. Mogu bi to da namontiram, ali mrzim, lakše mi da stanem ako baš moraš nekada da pričam. Poruke mogu da čekaju, ja ne putujem nigde satima, meni su deonica ono 45 minuta, sat vremena, tako da... I mrzi me, brate. Što sa starijim mrzi me sve to da se bavim, ne vidim, ne nalazi se svaki. Kao sad za Novu godinu, ono, to čestitanje s tim Viberom, ono, svi istu poruku, ono, kao... Neko ti čestite, ono, isti taj Viberov, neki gif ili šta već. Što je najgore, sad su počeli da reklamiraju. Sad je bilo kad nekom čestite Novu godinu, ono, izađe reklama za plazmu, je. Jer šta je ovo, je. Ono, srećena nova, kad ukuciš, ono, izađe, ono, plazma, kao. Reklama za plazmu. Nemaš nekom da čestitaš ni Novu godinu da ne bude, da ti ne uvale neku reklamu, je. A šta se očekivao, će taj Viber da ti da, ono, za džabe sve, ono, mislim se lud, je. Naravno da ćeš morati da platiš kad tad, je. Na tu brdo aplikacije koje su bile super, a sad kad otvorite, ono, pojma, na svakom čašku reklama, gasi reklamu. To plati kao, doći ti ne ide reklama, šta ti plati? Za vremensku prognozu treba plaćati 7 € mesečno, ne žibre, evo, da mi ne idu reklame. Nemojte se zajebavati. Okej, plaćam ja aplikacije one koje su korisne, koje su neko smislio, uradio dobro, ono, okej. Za tako te neke sve gluposti, zajebine, bre. Što kaže ovaj ortak, nisam veverica. Uglavnom, eto tako. Već je trafik, što kažu, i suprotne strane prema Smederevu, nego ovaj za Beograd. Smijem da primetim, mada, evo, dolazimo i dotle. Kamiončić neki gore, znači, je to malo sporije, ali ne veze. Tako da sam zato napravio ovaj kanal, evo ga da tako vozim, ono kao, uglavnom ne da pričam ništa, ali zato što nisam ni probao, kažem, ne znam da se čuje uopšte, a očito slušam i muziku, pa da probamo, kao. Ako bude vredilo, znači možda radim to u buduće više, da vozim, da komentarišem. Politika me smara, zato već jedan drugi kanal na YouTube tu, gdje se bavim svim tim politikama, globalistima, svetskim zajebancijama, ovo ono, ali... Ne, mislim, ja sam malo anarhista po tom pitanju, ja ne vjerujem u, kažemo, te institucije sve, da rade svoj posao. Uglavnom mislim da su oni svi, kao, Lezi Lebovići, ono, ne rade ništa, prave se nešto kao da rade za narod, u stvari gledaju samo svoje dupe da namire, svoju porodicu da obezbede, zato imate te političare sa 30 stanova, ne znam ti čega, milione evra, 5 stana, Beograd na vodi, zato ih imate, što oni kradu non stop, kradu od svih nas, izađu tako ponekad i govore kao, mi smo za vas, mi ćemo da izglasamo ovaj zakon, onaj zakon, da vama bude bolje. Međutim, uvijek njima bude bolje samo, a nama kao građanima, ono, čak ni mrvice više ne bace. Ajde, dobro, kao, naprave neki put negde nešto. A i bolje vidi, kako se ruše te stvari što im Kinezi rade, bolje da ne diraju, jevi ga. Nekako je to staro, nek istro, nek padne, jevi ga. Bolje nemoj ti da ga popravljaš, bolje ti nemoj da ga popravljaš. Pobit ćeš narod, jevi. Što se i desilo, jevi ga. A nećeš o politici, a na kraju pričaš, pa to ti kažem. Zajebana stvar. Dobro, ja ne gledam vesti, recimo, za razliku od mnogih ljudi. Znači, evo, kako sam se vratio u Srbiju 2000
jedan put nisu seo da gledam neke vesti, nekih kanala, ono. Sva ta glupost već dobiješ to preko tih društvenih socijalnih mreža. Stvarno ne potrebe da ono kao, možete da gledaš, saznačiš sve to, hteo ne hteo. Kao poskupit će ovo, poskupa po. Znači im odeš da platiš to što je poskupilo, saznačiš u tom momentu da je poskupilo. Čokolada je bila 150 dinara, sad je 300, evo vidiš, saznao si odmah. Kad si hteo da kupiš čokoladu, vest je naravno da je nema kaka zbog ne znam ti čega, razumeš, ja se različam, vrate, i pre su bile nedaće i monsuni, uragani, sve živo, zapali se fabrika, ne znam šta, pa opet je bilo i čokolada i svega, nije cena otišla, ono, u nesvest. Pa ti kažem, ovi ljudi koji imaju i drže sve, da mogu da kroje sve cene, pokupuju sve supermarkete, sve prodavnice i onda on reguliše cenu koju žele da bude. Kaže, sad je čokolada 300 dinara i bum, nema tu šta sad ti. Ili imaš da platiš ili nemaš. Tako da me ne interesuje sve to. Možda ako možda pogodiš vremensku prognozu da znam da li će pada kiša, ajde, prihvatam to na vestima. A da ne znam i to da urede. Koliko puta se desilo da promaše po 5 stepenije. Biće sunčano, toplo stepenija, ja izađem napred, smrznem se. I obratno. Ponesem jakno, ono toplo, ne može da dišeš. Tako da jebo sve to. Ovaj kamiončić ispred nas naprave dobru kolonu, evo iza mene jedno 10 automobila sigurno. Premalo sunca da ogreje.
ajde odemo da kupimo nešto. Nemam pojma, možda su bili negde za proslavu pa se vraćaju. Šta god. Ali ima ljudi više, no. Znam, ima mnogo, 2-3 puta da kažemo iz Smedereva do Beograda, možemo da odemo na autoput, možemo preko Vrčina, meni je ovaj preko kružnog puta najzanimljiviji. Nema mnogo tu sad nešto baš ono, uski, nisu toliko uski putevi, autoput mi je dosadan, ovdje mi nekako zanimljivije, možda nije brzo, razumiješ što ali kažem. I vreme nije toliko frka za vremenom. Šta sad? Zubato, nema veze, sunce. Naočne nosim, ono, i zimi leti, jebi. Ima pandura. Ovi videi što pravim isto nisu loši u fazonu, ako ja volim te Google mape ponekad da idem onako sa ovim čujkom da vidim. I uglavnom su te Google mape ovde po Srbiji što su snimali ono staro već 10 godina. Bukvalno se promenilo mnogo, jevi ga, i sad kapiram ako ja sad snimim neki video, neko će da vidi kako sad izgleda kružni put, razumeš 2025. Danas je 25. Onda možda vidi na video, čisto da vidi video. Neko možda treba i da nađe nešto, ko zna, nema veze, ali te Google mape su stvarno ono kao jedna od najvećih stvari, otkrića. Evo kad sam rekao Google mape, upali se telefon, očekuju kao da mu kažem ono nešto, mislio da sam mu rekao hej Google, ništa, sedi ti Google tu, čuti, ne dira ništa, sve pod kontrolom. Ne treba mi veštačka inteligencija još uvijek.
Evropu, onda svi, klimatske promene, vrućina, ono, ne izdrži ulevesno. Sad kad dođe zima, rekao, šta je sad, hladno, pa šta hoćeš, tako je priroda, negdje imamo i sva 4 godišnje doba, nije sad samo ono kao non stop vrućina i non stop hladnost. A vikni se, ako još nisi, a i to se zove vremenski ciklus, ako dođe neki ciklus kada je ono kao neki lupa sve 2-3 godine hladnije i toplije nego inače. To je ciklus, to ne mora da znači da će ostati tako. Možda za 5 godina bude opet drugačije, previše se menjala tripova da smo i tu nešto bitnije. Vreme je vreme, ima da radi šta hoće i to je to. Šta smo rekli, manje alkohola, manje hrane, više mrdanja, kretanja, jebi ga, i da vidimo koliko mi treba vremena, barem da škeže smršaš 1 kilu, a znam šta je u pitanju, alkohol ima kalorije, napijete, hoćete i malo da jedete i tako da čas posle, jebi ga, dođeš i kile. I uvijek svi traže neki datum da bi nešto promenili. Od rođendana ću sad tako, od nove godine ću tako, od ovog datuma ovako. Znam. Okej, nije bitno. Cijela fora je da ono provalite da treba da menjate nešto i da krenete to da radite, mic po mic. Može i cold turkey, takozvani, odmah da presečete sve. Ali, šta znam, ti ni počeo da pušiš cigarete odjednom se spakluje. Prvi put si zapalio jednu, a evo ga ovaj mačan igrač. On nema vremena. Njegovo vreme je novac. Puna linija, voli me ovo. Prekidana linija, jebe mi se. Ja dajem gas, vi govi se čepne. Pesnik volim što kaže ko ima super auto da će on radije to dore, nema to veze, ima veze od ljudi, ima ljudi, kažemo, slabije, starije automobile pa pretiču ko ludi, to je više do vas, da li vam se žuri, ako hoću se trkam, ja odem kući, upalim igricu, nemam pojma, Need for Speed i onda se jurim, ponekad ja budem pandur pa jurim druge. To je igrica, brate, idi igrice, malo razonodi se ovo. Ovdje kad izađeš, kaže na tu sad više, tu postoji ljudski životi, nisu više samo sprajtovi, figurice. Konsekvence su malo zajebanije. Da kažem ljudima, smanjite malo šarana, ne ulazite u rasprave, u ne znam ti šta, u nekih idiota političara koji vas kao potkradaju ovako i onako. Chill out. Dovoljne su 2 vatrene glave da se naprave sranje. Iš pogotovo što kad se tako napiju, jebi ga pa ne znaš šta rade. Ludnice. Nije sve za svakog.
potok izgleda kao bubanj ili šta već. Treba malo da googlujem istoriju bubanj potoka. Šta se tu desilo? Kaj obično bude nema veze ni s bubnjom ni s potokom. razliku od Manhattana koji nema gde da se širi mnogo.